Čido, a što si ti došao ovdje? Da vam kažem za Ružu. Jel znate Ružu, gazda? A, Ruža! Pa što ne kažeš, čoveče, Ruža, kako ne znam Ružu, bre. Šta nam radi naša dobra Ruža? Nije dobra, gazda. Ajde. Ona je veštica. Ajde. A ko je bogati došao na tako genijalan zaključak da je Ruža veštica? Pa komisija, gazda. Je li bogati? Ima i komisija za tako nešto? A ko su članovi uvažene komisije? Svi najviđeniji ljudi u našem srezu. Ajde. Joca Slepac, Sima Slina i ja, Čeda Velja, knez Zvižda, Pofaličkog. Nema šta divna ekipa, zaista. I kažete, Ruža radi dvokratno, jel? Kao konobarica i kao veštica. Zamislite, gazda, Joca Slepac je vidio kako... Pa nema sumnje, bre. Ako je Joca Slepac vidio, to ne može da omane, bre, uopšte.